Gradski krizni štab grada Niša doneo je odluku da od sutra u vrtiće mogu ići samo deca, čiji roditelji imaju potvrdu da posao ne obavljaju od kuće. Odluka će važiti dve nedelje, nakon čega će mere opet biti razmatrane. Danas ćemo izdati novu naredbu da takođe i vrtići redukuju broj dece, s obzirom na to da je mnogo roditelja sada kod kuće jer i ne rade ili su u izolaciji, kako bi se smanjio određeni broj dece u tim prostorima. I mislim da ćemo na taj način, ta odluka je oročena na dve nedelje, dakle u naredne dve nedelje koliko toliko smanjiti broj zaraženih, i to, nažalost, kako tvrde epidemiolozi, ide jako velikom brzinom, što nažalost nije dobro. S obzirom na to da ima i vaspitača koji su pozitivni, s obzirom na to da ima i među roditeljima dece ljudi koji su pozitivni, neki, kažem, i ne rade, dakle samo oni čija oba roditelja rade i za to imaju potvrdu, njihova deca će moći u vrtić, odnosno tako će biti jedno izvesno vreme. U predškolskoj ustanovi Pčelica potvrdili su nam da imaju dva zaražena radnika iz različitih vrtića i da trenutno dolazi između 50 i 60% upisane dece.